Ja, Nirvana. Look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Ćao svima, dobrodošli na naš Štreberi kanal. Za sve vas koji ste novi na Štreberi kanalu, on je Vlasta, nebitan, a ja sam Mrački. Danas imamo, bravo Vlasta. Tako je. Danas imamo jedan PC build i stvarno sam se uželeo jednog PC builda. Svi dobro znate zašto nismo sastavljali PC buildu jer su cene komponenti jako skupe, pogotovo ove stvari, a to su grafičke karte. Osim te grafičke karte, apsolutno je sve novo i kućišta, to je neko naše kućište, tako da će Vlasta od sada biti ponosni vlasnik tog kućišta. A naravno, grafička karta, zašto Vlasta nismo kupili grafičku kartu? Jer su cenu u autu, osjedit ću dok padne. Pa, tako nešto. Dobro, u suštini šta imamo? Grafička karta, šta je to biše? RX 560. Pogotovo, RX 560, što nisi prodao? Pa znaš koliko si mogu da uzduš para za to? Šta da kupim? Ništa, ništa. Ko mi GTX 1080. Imamo procesor, u pitanju je Intel Core i5 10600 KF, K znači da može da se overclockuje, ali zbog ove ploče ne može. I imamo F, što znači da nema integrisanu grafiku u sebi i zahteva, kao što piše ovdje, dedicated grafiku, a to je ta grafika. Zatim imamo jednu matičnu ploču, budžet varijanta, jednostavno, tako nas uklapa budžet i P560 Micro ATX će da se uklopi u sve to, naravno, šteta i žao mi je što ne može da se overclockuje 10600 KF, ali vršet će više nego dobar posao. Zatim, imamo jedan od najboljih budžet SSD-ova, MX500 od koliko? 500. Od 500 GB, to je koliko košta, nekih 60 evra? 70 evra. Zatim imamo Predatora, koliko ima stikla? 2 po 8 na 3200 MHz. Evo ga, 2 puta po 8 na 3200 MHz za Intel, kao što dobro znate, nema problema sa latencijama, tako da šta god da stavite sa Intelom radit će. Isto tako jedno budžet napajanje, Hexa Plus Pro od 600 W, više nego dovoljno za cijelu ovu mašinu, čak može i kasnije da se stavi neka ozbiljna grafička karta, zato što je stvarno ovo procesor jako ozbiljan za gaming. Dobro, i na kraju imamo legendarni LCC 120 samo u RGB varijanti. Ovaj cooler je toliko bio dobar, imate kod nas na kanalu klip gdje sam overclockovao ovog mališa 8700K sa ovim coolerom išao do 5 GHz i to stabilnog rada. Tako da sam ovo je neka nova edicija tog coolera s RGB, naravno black edicija, premazane tim crnim nekim premazom, nije bitno, i u suštini to je isti cooler. I naravno, evo kućište, vidjeli ste recenziju, stavit ću ovdje, tako da gledajte tu recenziju. Vlasto, prepuštam ti. Uz napajanje? Da, uklapa su napajanje, to je najbitnije. Znači mora da ide kućište i napajanje zajedno. Dobro, evo ti ovako, evo ga. Češ ti da se staneš? Ajde da ću malo ti pogled, ti će se staneš. Ruke, ajde. Šta ima veze, naučiš nešto. Ajde otvori prvo, to ja ću malo da sedem. Pa i sad to. Gledaj, ovo nije. Šta je to? To. Back panel. Opava ti. Nisi točkio! Reši. Izvadiš ploču i staviš ploču na ploču. Ne, prvo. Ček. Jao. Miriš na kinesko. Da. Na tajvansko. Tu stavi. Tako. Eto. Uzeli smo nož. Svaki da mu iskrivi, man. Back on track. Viš piše factory sealed. Samo pazi, nemoj mnogo da odeš, malo samo. To, opa. Ne vidiš, to je Ryzen procesor, najjači procesor u Balkanu. Dobro, toliko nisam. AMD je trenutno najbolji, on pravi najbolji interfejs. Da. Ok, već šta sad ovdje, kako ovdje otvorim je? Ne znam ja, zbog toga su ti pusti da to. To je sad rebus. Aha, sad ću da ga... Ma po cepi da radiš tako šopa, si došao pro da cooler. Ne on. Alo, Intelu, AMD ima cooler, ti nemaš, šta radite to? Ali ja nemam ovo. Aha, sad gledaj ovako. Ubacit ćemo sam, piše 10600 KF. Piše. Dobro, te nisu prevarili. I 5, 4, 1. Otvaraš, evo ovako vidi, ovako se to radi. Otvoriš to i ovako ga povučeš.
Sad, budi nežan. Mnogo nežan. Sad, ovdje je jako bitno da se... Znam da se ubade koju stranu, na koju stranu. Šta se gleda? Gleda se, vidite, vidi se lepo sad. Znači ne ide tako, nego ide ovako. Intel su uvijek stavili uglavnom pravu soket. Da, pravo soku stavlja, ali moraš mnogo da paziš. Spusti ti bolje. Jer ako štetiš iglice i vidiš što ne sve da se mrdi, samo spustiš, ovako pučeš ga nazad, zategneš, ima taj security sistem gdje će da otpadne ovo, gledaj. Neće. Šta neće? Neće otpadne. Davat, ali to treba da ga gurne. Za to služi taj security sistem. Čuti bre, ko te pita. Procesor je na mestu. To je to. Sljedeći korak jeste da instaliraš module. RAM module. To može sam. Ja ću to otvoriti. To se takne, to je lepo. Lepo. Jedan tebi, jedan meni. Sad samo pritisnem, ja. Ajde, pritisneš se ovdje. Čekaj, nisam krivo stavio, nisam, jesam. Moraš samo vodeš u promašicu to. U kraju mora ga stiskaš. Sobe ruke, sobe prste, jedan gleda, to. Čuje se cak, to je to. I drugo. Se čuo? Jeste. Ja ništa nisam čuo. Nije ušlo? Aha, Se čuo cak. jeste. Sljedeći deo jeste kod. Šta ću da radimo? Imaš tu uputstvo, pronaći ćeš za Intela. Znači za LGA, si gledal ti imaju LGA socket. LGA 1200 tražiš posto. Evo ga, LC Power RGB ima neka peraja, nije loše, ali ovo je stvarno jako kvalitetan cooler, vidi se, znači baš je, vidi se kad hvatiš ruku. Ono što nam treba nam ispratimo uputstvo, već smo sastavljali mašine sa svojim coolerom, ali nismo Intelovo odavno. Ono što je jako interesantno jeste da se sve nalazi u jednom pakovanju i onda mora sve ovako da izbaciš, čekaj sklonit ću tamo i da naćemo. Šta je za Intel, šta je za AMD. Znači evo je pasta, ta pasta ide u kantu negdje tamo. Prvo što je bitno jeste da odvojite šta vam ne treba. Našli smo da je ovo za Intelove, za Intelove, ovo nam ne treba, tam. Onda šta nam još ne treba, ovi odstojnici verovatno trebaju, neka su, za svaki slučaj. Ali pre toga, šta se radi? Radi se da nađete 4 šafa, a to su... Dugački šafovi. Ovo 4 šafa i oni idu... Što ga vozi? Samo da vidim da ide 1150X ide ovdje. Tu. Ovako i u suštini samo treba da uradite ovako. Tako. Da, samo kliknuš i to je to. I to je to. Sad, ako treba da se pomera, to je za druge sokete. I uradite isto to 4 puta. Sada, nakon veće muke, pošto čepa uvijek nešto tu. Čepa! Vlasto podrži me. Ovdje je radila inteligencija jednog gospodina ovdje. Na delu pa je trajalo 15 minuta. Pa nisam, kad smo zadnji put sastavljali PC Builder? Znači, stvarno sam zaboravio kako izgleda procesor. Boga, pogledao sam. Pa ja kažem to. Si mu uzeo neke pare još. Snima klip, ima 15.000 pregleda klip. Ima da zaradi $15 na to. Pijemo jedan CPM. Na 1000 pregleda ima $1. Ja, Nirvana. Look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Inače, pasta je vakcina za koronu. Usi. Si malo preterao. Nisam preterao, nego vidi kako. Nemaš pric. Daj, mora da mu se odmališ malo. Hoću da mu odmalim. Inače, kad mi kažemo zrno graška, nije bukvalno zrno graška, onako kad se solidno prokuva i sve. Ali nije to mnogo. I stoji 3 dana. Nije to mnogo, stavit ćemo, nije mnogo ozbiljno. To kad bude sve lepo, ako ti dođe do ovdje. Nije, šalim se, dobre. Čuti, kaži hvala. Znaš kako čep ja stavljam paste nekad? Peace on you, you son of a bitch. Son of a bitch, on razmišlja kao ono son of a bitch. More, da. Razumete, ne? Razumete, skupiti? Toga, ne. Kako ne razumeš? Ja ne znam kako ne razumem. Kaki sad sati, litre, ništa ne razumem. Znači, imaš 100 drama na litru 7 dana. I podeliš sada 100 drama na 70 na litru. To ti je 4 litre. Kako ne možeš da razumeš? Stani.
Dramovi, brate. Kabel. Ovo je mobilno. Nadao si se. Uputstvo. Nema nalepnice. 4 šafa obavezno. Kabel. Kod Kineza da je. Krcu nešto. Boxing section. Sad ćemo bre, znaš kakav mod ima da nam... Otvara kukuvari. Kakav mod ima sad. Ja kad su zbili mnogo znam brzo da radim. Mnogo si brzo može fokusiti sprati. Pa znam, vidi. Šta je ovo, kakve gaće? Evo ga, to je to. Stvar, i dalje nisu radili dizajn na tom Crucial SSD-u. I dalje ima taj buđavi dizajn MX500. Znači, SSD je toliko dobar, a toliko je ružan. Sad kapiraš što ga ljudi ne kuću. Procesor, cooler, sve tu RAM. Evo je grafika, evo ga napajanje. Vrati mi to bre, šta će ti to? SATA SSD, kabel za SSD, IQ test. Panel. Sad će ti ga nameštaš, 4 šafa za napajanje i kabel da se sve to napaja lepo. Ovo ide sa strane, to nam za sad ne treba, to ću da stavimo. I kućiš te sad, ajmo vlasto prvo, IQ test da prođeš pa ćemo onda napajanje. Ajde. Šta treba da radim? Da ubaciš... Čak i otvorimo kućište bar ne. Pa što da otvorim kućište kad se ubaci polje? Ajde. Treba prvo to pa. Ti onda ga ubaciš? Potrajeće. Čekaj prvo. Mamu ti jebem, šta da mu radim? Dobro, to nije strašno. Dobro, lepo počeo. Lepo počeo, a? Pre samo da se resečiš. On je najbolji od svih koji su radili. Čekaj, pošto je. Ovo iz prve. I šta sad radim? Dobro, sad ništa, sad je samo... Dobro, bo sigurno. Reši si IQ test. Reši si. Bravo. Reši si, sad treba. Tako meni profesor iz matematike rekla. Ne, iz mehaniku stvari. Ne, elektrotehnike, ljubav. Drago mi je kolega. Neko bi rekao, ne možeš ti radiš, to je matematika, meni to ne zanima, imaš ocenu. Viš, samo treba Sve je snaga. Samo treba da ga stisneš u do. A od toliko bilo teško da neko nije znao to radi. Igor je bate stavljao tvod napred, da se. A pa gleda se jak streberi klipu. To je to. Mali je opasan. Došlo je vreme da ništa stavimo napajanje. Znači, klasika. Čekaj malo, tako da će da padne sigurno. Dobro. Samo da ga, evo ga. Vreme je da ploča uleti. Oj bre, bez problema. Malo gore, nisko ti je. Ništa drugari, preskočili smo onaj dosadan deo gde se instalira SSD, pošto je sam sistem montaže malo čudan, ide samo na prednjoj strani, nema ništa bukvalno na zadnjoj. Ima ovi rek dole, ali to je za hard disko, a SSD se prvenstveno instalira tu. Kablove su sve sproveli, ubacili smo u jedan dodatan ventilator. Kao što vidite, neki Silvestron beli, svetli u belu boju, tako da ćemo napraviti ovo pozadi svetli u belu boju, da to bude sinhronizovano. I ostaje naravno grafička karta. E sada, ubacimo grafičku kartu pa ćemo pričati o nečemu malo kasnije. Ništa drugari, to je to što se tiče ovog PC-a. Mislim, tužna situacija krajem 2021. godine jeste što kupuješ jedan OK procesor koji se zove 10600K KF ili bez oznake, to je stvarno jako ozbiljan procesor za gaming, posebno za casual gaming, da nešto ne tražite mnogo performansi, ali takve situacije da recimo jedna 1650 grafika koja je u rangu RX 570-580 košta papreno nekih 35.000 dinara i zbog toga jednostavno nema se novca za novu grafiku,
Kada bude se mala situacija stišala, dečko će kupiti novu grafiku i to će raditi sve full. Ako se pitate za performanse, Čepa će na kraju baciti performanse RX 560 grafike, jer ovaj ceo sistem je bottleneckao na tu 560 grafiku i bukvalno će ovaj procesor iz te grafike izvući sve. Tako da, ako mene pita, to je build je ok za neku nadogradnju, jer je on ima ovu 560 grafiku i samo iskoristio i bacio ovaj PC i radit će mu to ok, dok ne kupi novu grafiku. Ali kada bude kupi novu grafiku, imat će stvarno jednu super mašinu. Ništa da ga zatvorimo. Stvarno mi je žao što je takva situacija sa grafikama i što su grafike skoro 2 puta, ako ne i 3 puta skuplje nego obično. 1050 Ti treba da košta nekih 80 € novo, ona danas košta 200 i kusur. Cats, ping, rođe. Nisu stisnu. It works! Evo ga, bacilo je Bacilo sliku, sad će ovako BIOS da uđe, treba da se odradi sistem koji je na flash, CD probamo samo da hoće to da buta, sve kako treba. Moći, ne moraš da mu kažeš Saturu, radi sigurno, jes. Sad ne da li će se pokrene. Evo, ništa, Čepi ostaje da odradi taj sistem. Ako mene pitate, performanse su jednake RX 560 grafici, Čepa će sada na kraju da mu baci, imali smo tu grafiku na recenziji. Ta grafika, ne znam koliko košta, vjerojatno ne košta ispod 150 €. Ako možda je nađete, znate kakva situacija, neću ništa više da pričam i žao mi što je takva situacija, sad su već rekao. Tako drugari, ništa, to je to što tiče ovog klipa. Gledajte performanse, dobrodošli na naš Trebri kanal, ja sam Račke i hvala što ste gledali ovaj klip, a vi mi budete dobro i čujte se. Ćao!